Dobro jutro, za slučaj da ste se upravo probudili. Gledate jutro online, jutarnji program televizije Kopernikus. Trenutna temperatura u Beogradu jeste 18 stepeni. Prvi gost ovoga jutra jeste Mithat Nokić, predsjednik Zelene ekološke partije. Dobro jutro. Zelena ekološka partija, Zeleni, autentična je politička organizacija Srbije, je nastala spontanim političkim organizovanjem ekologa Srbije i kao takva jedina je prava zelena opcija na političkoj sceni Srbije. Ovo je jedan kratak uvod, da kažemo, da objasnimo gledocima, da ih uputimo čime se vi bavite. A današnju temu smo nazvali Srbije u crvenom od Evropske unije. E sad onako malo i kao zagonetka, ali šta u čemu crveno? Dakle, u crvenoj smo, obeleženi smo na karti kao crvena zona po neočuvanju životne sredine. Pa, nažalost, meni je, rekao bi, mnogo žao što je moralo da dođe do toga da nam neko opet sa strane kaže kakvi smo i koliko smo nemarni, da ne upotrebljavam jutros odmah nekakve teže reči, pa smo mi videli, tek su nam drugi, kad su nam objasnili u nekom poređenju sa njima gde smo, mi smo se odjedanput uhvatili za glavu i počeli čupati kose. A u stvari, rekao bi, ta situacija ili to sve što nam se dešava ili što mi sami sebi radimo traje već godinama. Dobro, koliko smo mi dugo u crvenom i koliko smo, na primjer, bili dugo obeleženi kao crvena zona da nismo ni znali? Ja mogu da kažem kroz nekakav svoj primjer, ja sam u celu ovu priču i u nevladin sektor i u organizovanje političke partije ekološke sve ušao iz očaja. Prosto ja sam čovjek koji ne može da živi u prljavom, prosto ne mogu tako da funkcionišem i onda gledajući što se to radi u mojoj zemlji, a pokušavajući da nađem nekakve mehanizme u kojima mogu da delujem, a da ne budem baš potpuno bez ikakvog uticaja, onda sam ukapirao da moramo da se organizujemo na sasvim drugačiji način. Kad kažem mi, onda generalno mislim na one koji ovu čitavu priču vuku od početka, to su ekolozi širom ove zemlje, neke nevladine ekološke organizacije. Prosto, to su neki ljudi koji su držali taj, da kažem, taj plamen nekog otpora ekološkog da se baš u ovoj zemlji ne ugasi, a sa druge strane svi oni koji su trebali time da se bave od političara, stručnjaka i tako dalje, oni su problem zanemarivali ili gurali ga pod tepih. A on nije mogao da ne stane, samo se, nažalost, odjedan put pojavio kroz primetbe drugih u svojoj, rekao bi, toj veličini. Pre početka razgovora imamo, da kažemo, današnje teme, imamo tema, da. Ali eto da i uputimo gledalce, strašno je koliko smo needukovani u ovom ekološkom pravcu, da kažem, smislu. Vi imate jedini, da kažemo, u partiji, to stoji vam ekološka. U prefiksu, samom imenu. Zašto samo vi imate to? Pa evo zašto, da vam kažem nešto. Mi smo, slogan naše partije je, ili rekao bi kredo, ili nekako nas najviše objašnjava to da se mi bavimo ekološkom politikom, a ne političkom ekologijom. Kad čovjek kaže to je samo permutacija dve reči, promene mesta, ali u stvari suština je baš to. To do sada smo imali sve političke partije, pa čak i jedan surogat, neki zeleni, to nam je gospodin Tadić uspeo da napravi i time da nas počastuje. Imali smo neke partije koje se sve bave političkom ekologijom. Svima su njima puno usta ekologije i bila i sada su. I siguran sam da će biti i uvek nešto, mnogo su zabrinuti za stanje, pa će da ulažu, pa će da popravljaju i tako dalje. U stvari, tu se ništa ne dešava. E, mi smo ta, rekao bi, prva organizovana saga, zato sad mnogo je irelevantno reći koliko smo mi snage još uvek jaki, ali eto, jaki smo po pitanju te ideje i po pitanju te iskrenosti i mi smo ta prva priča koja je rekla, ok, kod nas je u fokusu na prvom mestu zaštita životne sredine i, rekao bi, obnovljivi ekonomski razvoj. Prema tome,
tu se i razlikujemo drugih političkih opcija. Naravno, da kad se neko bavi politikom, mora da se bavi svim sferama života. Ali prosto mi smo prvi koji su rekli, koji su upisali i koji se pridržavaju toga da je nama u statutu zapisano da je tema, prva tema, naša tema je zaštita životne sredine. Upravo sam otišla na vaš sajt, naravno da prosto ispromovišemo i sam sajt. Naravno. I samo da kažem gledocima da više informacija o Zelenoj ekološkoj partiji mogu naći na www.zelenoekološkapartija.org.rs. I ja da dodam, imamo, nije loše da odu, imamo najposećeniji ekološki sajt u Srbiji trenutno, zove se Zelene novine, tamo smo vrlo često gostujemo, tako da kažem. Imamo i Zeleni radio, isto eto, zamolio bi gledaoce da malo slušaju taj radio, nije loše. Eto, tako, to je to. I piše u 5 do 12. Da. Pa je 5 do 12 ili 12 i 5? E pa da. Ovako da vam kažem nešto. Pesimista mogu uvek da budem. I najlakše je to biti, najlakše je kritikovati. Međutim, u tome nije poenta, to nije život. Pa bih ja ipak rekao ovo 5 do 12, pošto uvek čovjek živ može nešto da popravi. Koliko imate članova u vašoj ekološkoj? Pa znate šta, članova to stalno pitaju. Mi smo jednostavno, kad smo prikupljali za registraciju 2010. prikupili 13.000 potpisa. Nisu to opet neki članovi, to su ljudi koji su hteli da nas podrže. To je tako bilo. Znam da, recimo, trenutno blizu 20.000 imamo u Vojvodini. I na drugim mestima u Srbiji, u Vojvodini, baš doživljavamo jednu ekspanziju. I to moram da naglasim. I prosto, ja uvek kažem, ja nikad, evo, verujte mi, nikad nisam nikog učlanio i ne tražim članove. Ja samo tražim istomišljenike. Znači, ovo uopšte ne tražim ni glasove. Poenta je u tome, ono što ste vi rekli malo pre u neformalnom razgovoru, da su ljudi mnogo malo edukovani i da mnogo malo o svemu ovome znaju, prosto što rade sebi i nekoj svojoj deci i Boga mi i nekim nerođenim unucima, pošto mislim da su tek oni ugroženi. Ajde da ovo bude neka vrsta, da kažemo, te prve početne promocije. Imamo više razgovora. Dakle, prvo da nam objasnite šta znači ekološka svest. Onda drugo pitanje, sad da mi kažete da li ćemo imati vremena u ovom jutarnjem programu. Dobro, ja ću se potruditi da budem. Genetski modifikovana hrana. Dobro. Da li su posledice, mislim, da li su uzroci zapravo ovih poplava možda baš ta zagađenja koja su oko nas i nemar prema prirodi? Skoro smo imali prije meseci nešto dana dan zaštite životne sredine. To je svake godine, 5. junija, svetski dan zaštite životne sredine. Pa odakle bi vi počeli? Da kažem, eto, od ekološki svest. Pa evo, ja, inače, slogan tih, da kažem, zeleni stranaka Evrope i tako dalje, pošto znam, dosta je ljudi, njih, evropskih poslanika, tamo, eto, sve da kažem, je to da mislimo globalno, a delujemo lokalno. Pa ću ja da krenem od tog lokala, nekako mi je to najteže, najlakše. Da. Eto, ja sam u celu priču ušao zbog mog lokala. Nažalost, to mi je najlakše i da iskritikujem kakvi smo ljudi, a tamo odakle ja dolazim iz Novog Pazara, mi imamo 6 reka na teritoriji grada, planinski reka, prelepi, jedna, čuli ste sigurno za reku Rašku, izvire kod Sopoćana i tako dalje, i sve su one zagađene toliko da liče na otvorene kanalizacione cevi mnogo više nego na reke. E, to je bio moment kad sam ja rešio da se borim, ovo stvarno više nema smisla, tako sam sam sebi rekao, jer evo zašto, kad neko dolazi u Novi Pazar, ili u posjetu, ili u prolazu, ili dosta vas, možda ste i vi bili i išli na more, da, naravno, i svraćali možda da, i tako dalje, dete, ćevap ili nešto slično, i niko ne može da ne primeti onu reku. Znači, nije moja lična karta ovo što mi je u novčaniku. Mene ta lična karta ne opisuje osim što mi piše kad sam rođen i gde sam rođen. Moja lična karta je ta reka. E, ja nisam teo da više ceo život, da ništa ne pokušam, a da mi lična karta ostane ta reka. Prosto, ako me sutra dete, kad budemo staro, bude pitalo, pa dobro, tate, šta si ti uradio, da ne bude ovakvo stanje, ne daj Bože, neko, da kažem, katastrofalno, ja ću reći ništa, ali ja sam se bar borio.
Eto, to mi je nekakav motiv da se u životu borim. A naravno, moramo, e sad, pošto nije dovoljno pojedinačno se boriti, svi znamo da je to nekako Don Kijotovski, da ne kažem Sizifovski, onda je jedina priča koja je ostala da se organizujemo i da delujemo kao relevantan politički faktor. Dobro, vaše aktivnosti, kako se mogu, prosto, kako se gledaoci mogu uputiti aktivnosti kako bi i sami mogli da pomognu? Pa evo kako, stranka je nastala vrlo specifično. I ne mogu da kažem da je nepoznata u zadnjih par godina, ove zadnje republičke izbore i zadnji izbor na lokalu, izlazila je u dosta mjesta. Ja bih rekao, vežbala se. Nismo postigli neke sjajne rezultate, pa su neki bili sumnjičavi prema nama, pa te sumnje i predrasude, Srbija je puna toga i tako dalje. I siguran sam da će taj politički život ili ta borba za životnu sredinu u bliskoj budućnosti sa naše strane biti mnogo jača. A mi smo jedini način kako smo mogli se organizujemo, to je da krenemo od ozdo. Mi prosto nismo imali podršku ni budžeta, podršku ni medija, podršku ni vlasti, ni opozicije, nego je bila priča da mi ekolozi na nivou Srbije probamo nešto zajedno da uradimo, pa smo, rekao bi, fingirali ono što rade drugi, pomalo smo znali kako da napravimo taj glavni odbor, kako da napravimo izvršni odbor, kako predsjedništvo, na to sam specijalno ponosan, ja sam samo jedan od članova predsjedništva kad se glasa i tako dalje, da to nekako stvarno postavimo na neke demokratske temelje i na nešto što kad mene ne bude, nego ja neću još dugo to voditi, pošto imam ambiciju da sve to vode mlađi, onda ćemo mi stariji to, mislim, ono da... Koliko su mlađi zainteresovani prosto? Pa mnogo su zainteresovani, mnogo je ovo lakše objasniti mlađima nego starima, verujte. Znači, najteže je promeniti čoveka mojih godina. To sam iz ličnog iskustva naučio šetajući po Srbiji. Najteže, oni te tapšu i sve, ali kad treba da promijene, da ne sede više ovdje, nego malo levo, to njima izgleda kao promjena svijeta, a ne promjena svijesti. A kod mladih je to mnogo lako, jer to mladi savršeno dobro razumeju. Nekako, kao da se sada ima sluha za vas, zapravo za nas i za našu zemlju, jel? Tek kada su tu neke informacije, da kažemo, od onih od ozgo, mislim, od Evropske unije, da smo u crveno? Evo da vam kažem nešto. Opet ja ću to optimistički ovako da ispričam. Pre jedno 4-5 godina, kad imao sam, da kažem, priliku da kontaktiram sa jednom ženom koja je radila u austrijskoj ambasadi. Naravno, mnogo sam kontaktirao, da ne kažem, mnogo mi je lakše da kontaktiram sa OEBS-om, verujte, nego sa nekim političarom iz Srbije koji ne razume. I pričamo i kaže ona meni, dobro, gospodine Nokiću, ta gospodine, ne mogu se ti mi. Kao, pa evo, vidite, ali mi u Austriji, kaže, mi u Austriji imamo kanta za plastiku, kanta za staklo, kanta za ovo i svi se pridržavaju. A vi ovdje nemate ništa. Pa kako vi to mislite? Šta? A ja kažem, gospođo, pa zar ne razumete? Pa tu je šansa. Mi nemamo ništa, mi sve to treba da napravimo, mi ćemo to da uradimo. Ona kaže, ja to ne. Ok, kad ste toliko optimistični. Znači, to je... Pa sada već imamo kante za... Pa sad smo, naravno, desilo se, hoću da kažem, u ti 4-5, eto, to je nekako... Ja znam šta će se desiti za 5 godina, ali opet vam kažem, nemoguće je da se, da, koji sve u životu, uvek ima i faktor čovek i ima faktor iskrenost. Znači, šta je to što je, evo sad, odjedan put se pokazalo što razlikuje našu partiju od svih ostali. To je ta ideja. I to je ta da su se tu okupili, to je to da su se tu okupili ljudi iskreno koji se zalažu za tu ideju. Znači, tu nije nikako, niko imao ni interes, ni materijalni, ni bilo kakav, osim da je zabrinut za svoju zemlju. I ja sam zabrinut za svoju zemlju i to mnogo, do očaja i za moju decu koju ostavljam. Evo, čerka je počela da mi studira ove godine u Beogradu. Gde ja ostavljam? Šta će da... Mi smo kao stranka proklamovali jedno sveto ekološko trojstvo za koje čovjek treba da se bori, a to je hrana koju jedem,
voda koju pijem i vazduh koji dišem. Pa ima li nešto preče od toga što bih ja kao normalan čovjek trebao da se borim? Optimista ste i onda kažete da ima u Srbiji, jel? Pa optimista sam, ali rekao bi sa argumentima. Argumenti su na kraju krajeva ovi veliki ljudi koji se učlanjavaju našu stranku i podržavaju našu ideju. Verujte, na taj zvaničan mail koji ja imam, mail adresu i to, nema dana da neko ne pita kako da se učlani, da neko ne iznese probleme. Ja se stvarno trudim. Nekako i ljudi oko mene. Doživjeli smo ovu celu priču kao svoju misiju. I kad čovjek ima neku misiju, stvarno mi to sad, rekao bi, materijalno samo košta. Ali i ne košta me obzirom da je to moje zadovoljstvo. Ali ljudi te zovu, pa smo mi išli pre dve nedelje u Pirot, pa sam išao pre mjesec dana u Šid. Znači, da li postoji mogućnost, na primjer, da dobijete prijavu ili ljudi vas pozovu da vam saopšte da je neko jezero, da je neka reka vrlo zagađena? Evo, to se baš desilo oko Zavojskog jezera dole u Pirotu i ići ću... Računam do kraja meseca, bar sam tako obećao, ako budem u mogućnostima ekonomske, eto da kažem i to i sa vremenom, ići ću da vidimo šta je oko te divlje gradnje i nešto. Prosto, mi trenutno možemo, prvo smo se dogovorili da ne lažemo. Znači, ja nisam čovjek koji laže, a nisu ni ljudi oko mene od Kepe pa do svi ostali Zorna i tako dalje, nisam nikad ništa slago i nemam nameru da počnem u 52. godini. Prema tome, ne obećavam nikom ništa. Znači, ja sad kad me ljudi zovu pa kažu gospodine Nokiću, pa možete li nešto da uradite, ja samo mogu da animiram ili svoje članove koji ih ima u tom gradu, ili da nekako apelujemo, da napišemo neki mail, da objavimo ono gde mi možemo, da zamolimo da se taj problem koliko toliko, ajde da kažem, radikalizuje ili da upotrebi neku blažu reč, da se potencira ili naglasi, da nešto probamo da rešimo. Toliko smo sad u mogućnosti da ne slažemo ono što možemo. Sve ostalo bilo bi, mislim, obećavanje i to i laž. To nije pojedno. Da kažem da smo mi odlično podneblje. Svi se hvale i hvalim, dičimo se sa tim da smo plodna zemlja. Jesu nas zadesile ove nedeće u prethodnom periodu i trpeće povrće i voće. Ali svakako ljudski nemar je taj koji pravi, da kažemo, probleme prilikom zaštite životne sredine i u tom ekološkom smislu. Skretat ćemo pažnju u budućnosti ljudima da prosto više briga povedu o tome, da ne morate sad vi da akcijate kad nikome od nas nije teško da podigne neki papir sa podaje i ubaci tamo gde je namenjeno za reciklažu, jel? Ali meni nekako najviše plaši da ne dođe u Srbiju genetski modifikovana hrana. Ona je već došla, to ne morate se plašiti. Da li mi nismo ni svesni to? Pa uzmite paradajz, pa pojedite, pa ćete vidjeti da je tu. Ali kako mi da budemo sigurni? Evo, sad ću da vam kažem nešto. U životu, život sačinjavaju kompromisi. Znači, šta hoću da kažem? Ako hoćete bilo gde, da li je to u pitanju muž ili deca ili pad društva, nemoguće je sad živjeti u staklenom zvonu ili u saksiji i ignorisati sve što se dešava. Ali mnogo smo mogli ovi 5 ili 6 ili 10, evo od kad postoji ova partija, da ne kažem pre od kad se borimo i ono, rekao bi drugačije, mnogo smo mogli da sačuvamo ili da popravimo da smo još od tad delovali. Da nismo ignorisali taj problem. Znači, on postoji. Život nije potpuno ga ignorisati ili ne teti da čuješ da on postoji ili probati da rešava. Nego uvek treba rešavati onako razmišljajući o tom održivom razvoju. Šta hoću da kažem? Znači, ja mogu da napravim kompromis nekad da negde za dobrobit mora da se napravi, hajde, rekao bi, hidrocentrala. Jeste, loše, ali treba i ta energija. Ali nikad ne bi napravio kompromis za atomsku centralu. Jer ta može da mi košta sutra i čukun unuke koji treba ovde da se rode i da žive. Eto, o tome se radi. Znači, to je nekako život. I mi, i upravo, i mi o tome pričamo. Ne, mi želimo sa svima da sarađujemo. Uopšte nije poenta da ja biram na političkoj sceni, kad pričam ja, mislim na nas, da biramo neki koji su nam miliji ili koji su nam manje miliji. Ne. Hoćemo sa svima da sarađujemo, a poenta je da sve menjamo. Jer po meni,
Naš predsednik i bivši sadašnji ne razume problem. Naš premijer ne razume problem. I bivši i sadašnji, a voleo bi da neki budući razume. O čemu se radi? Znači, voleo bi da shvati da je to živeti u zdravoj životnoj sredini i sačuvati Srbiju od devastiranja tog ekološkog prioritet njegov nad prioritetima. Ono šta će da ostavi deci. Mislim, mnogo je prosta problematika. Samo je pitanje da li oni umeju to da rangiraju po značaju u svojoj glavi. Pa dobro, da kažemo da eto, ja nisam pričao s njima. Da je to bila neka tema koja je bila, da, baš na drugom mestu, jer usred svih drugih stvari kao što je novac i te neke nedaće. Ali verujem da će biti sluha. Verujem, naravno. Verujem da će prosto biti sluha i sad u toku ovog razgovora i da gledaocima skrenemo pažnju, pa da oni nekog svog, naravno, povuku za rukav i da kažu. Pa to mora da se desi. Pazite, ja sam stalno trpeo protiv argumente. Kad sam iznosio, ja sam lik pa pričao direktno u glavu. I kad kažem, stvarno smo prljavi ili stvarno smo stoka ili ovo nema u Africi, ja prosto to pričam da bi nekako ljude probudio, jer mi smo mnogo uspavani, mnogo letargični, mnogo inertni i tako dalje. I šta se dešava? Mene ljudi stalno govore kontra, prvo da ja to mnogo dramim, a drugo da nije to baš toliko. Ja kažem tačno, nije. Do onog momenta kad ti otkriju na rengen da imaš neku mrlju na plućima. E tad shvatiš šta si disao. Mnogo je prosto. Ima tu i zračenje. Ima i zračenje, ima i zračenje od 99. Eto, približavamo se kraju našeg razgovora. Gospodine, pa eto, šta bi mi mogli da najavimo u nekom narednom periodu? Na šta ćete se vi ovako skoncentrisati? Mi nećemo bežati od ove teme, a i ne interesuje me na drugo da se koncentrišem. Šta bih voleo... Aktivnosti, gde ćete se putiti? Šta bih voleo u narednom periodu da mi bude gro aktivnosti? Evo, to moram da naglasim, to stalno pričam, a to je recimo tema koju ljudi ne vide. Obično. Nama se čitava zemlja, da ne pričam ono što nam je najlepši deo zemlje, ta Šumadija, i kako je dobila ime po tim šumama. Nama se to ubrzano uništava. Nama je kompletan šumski fond ugrožen do te mere da nam preti uništenje. Nestanak vode globalnih razmera, zagađenje vazduha globalnih, sve usled nekontrolisane seče i usled da li izvoženja, da li bilo čega, uglavnom jedne ogromne mafije koja na tome zarađuje grdne pare, a koju je mnogo teško otkriti. E to dozvoljeno? Naravno da nije. Dozvoljena je selektivna seča. Međutim, verujte mi, dole, opet pričam dole, mislim na granicu tipa, evo, jednu planinu Rogoznu, oni su čitavu uništili, devastirali, sve su živo isekli, nekontrolisano, i mi smo za rezultat imali pre dve godine, kad je pala prva kiša veća, za dva minuta smo imali vodu u centru grada i možda ste i sećate pre par godina kad je mnogo kuće u Pazaru bilo poplavljeno od te jedne rečice i tako dalje. Da ne pričam druge planine, i Golija, i sve ostalo je ugroženo, seče se nekontrolisano. E to mi je želja, nadam se, evo sad odavde pričam, nadam se da i taj premijer i to će imati sluha, da vidimo, da probamo nešto da uradimo u saradnji sa SUP-om. Dovoljno bi bilo samo da to ove godine sprečimo, jer pa i par kontrola bi uradilo nešto, ne nekakva obimnija i dalekosežnija akcija, a i vi tu možete mnogo da mi pomognete u nekom budućem periodu. Zato smo i tu, gospodine Nakić. Naravno, i zato sam ja ovde i mnogo mi je drago što sam došao, a prvi put sam ovde. Naravno, zvaćemo vas još, a da kažemo da ovaj naš razgovor i rodi plodom, da se izrazimo onako poljoprivrednički i da eto se spreči možda i ta seča, da se pazi na život oko nas. Pa to je samo jedna priča. Jedna po jedna. Naravno, naravno. Znači, mi moramo da radimo nešto po tom pitanju, inače nas neće biti. I još ovo da kažem, evo, završit ću time. Stalno pričaju, prelepa zemlja, treba živi od turizma. Čak sam čuo pre neki dan od ministra turizma da je to jedna od glavnih stvari. Pa ko će da dođe u prljavu zemlju? Ko će da... Jel vi volite da odete negde da letujete gde je prljavo? Imate li nameru da odete?
Pa letujem na more, a mi još nemamo more. Pa nemamo more, da, ali imamo reke. Imamo reke, pa to ovako tokom godine. Da, da, da. Spraveće na ove obične dane letnje, mimo odmor. Da, radiš. Hvala vam, najlepše što ste bili gosti jutarnjeg programa. I vama hvala mnogo što ste me pozvali. Naravno, vidit ćemo se još.